A kažu da gitara uživa prestiž zbog snage koju ostavlja u muzičkim krugovima. Ali je epitet najobožovanijeg i najromantičnijeg instrumenta jer uz njega učimo da volimo. I danas uživamo u muzici, a naš naredni gost poručuje zvuk gitare treba mi kao hrana. I mnogi će se složiti da im je upravo njegova muzika hrana za dušu. I za njih imamo lepe vesti. U duetu sa kolegom, čuvenim Miroslavom Tadićem, čuveni Vlatko Stefanovski nastupit će u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu u utorak 21. juna u 20 sati i to upravo na Svetski dan muzike, a sutradan u sredu 22. juna su zajedno na Paliću na letnjoj pozornici od 21 sat. Vlatko Stefanovski javlja nam se ovog jutra uživo iz Skoplja. Dobro jutro, gospodine Stefanovski, zadovoljstvo je videti vas i razgovarati sa vama. Kako ste, da li ste se pokrenuli, naspavali, razbudili? Dobro jutro i od mene, dobrodošli. Dobro jutro, pozdrav svim vašim gledalcima, vama u studiju. Da, ja sam odavno ustao, već sam prošetao psa po naselju, popio sam prvu kafu pre 5 minuta i čekam da se javite i evo, da malo porazgovaram. I naša gošća je juče isto iz parka nam se javila, iz Zagreba. Iz Zagreba, da, također. Psi su očigledno jutarnja rutina svima. Sad mene zanima, gledam vas sad tako opuštenog kako uživate ovom jutru. Kojom muzikom Vlatku Stefanovskom počinje, na primjer, nedelja ujutru? Ili uopšte ne slušate muziku ujutru? Pa to nije moguće. Pa ujutru ne, ja ujutru uzmem gitaru pa malo sviram pa da vidim šta imam ja da čujem od samog sebe. A tek onda mogu da pustim neku muziku. Uglavnom, kada doručkujem, onda vrtim neke zanimljive likove na YouTube-u. Znači, gledam neke intervjue, slušam neke koncerte koji su se desili među vremenu i tako. Ništa spektakularno. A Vlatko, reci se nam sada kad smo kod gitare, kako nam stoji danas gitara? Kako nam stoji umetnost u muzici, u našem regionu generalno? Kako vi vidite scenu muzičku kod nas, kod vas? Znate šta, čekamo novi snažni talas. Umeđu vremenu, za vreme ove korone, mnogo roditelja je kupilo gitara i drugih instrumenta svoje deci. Onda mnogo njih je kupilo instrumente samo da bi preživjeli te lockdowne i te karantine i sve to. Tako da ovi prodavci instrumenta su se pohvalili da su nadmašili sva očekivanja za vreme tih izolacija. Pa da li nam je bila izolacija pod... Tako da kada prođe izvesno vreme, kada ljudi savladaju te instrumente, govorim uglavnom o mladim ljudima, kad savladaju te instrumente, onda čekamo da oni nešto kvalitetno i kreativno urade i da nam ponude. A kako to je? Pa gitara je uvek bila najpopularniji instrument na planeti, mislim da će biti još dugo tako. Jer gitara ima puno svojih života i svojih pokretnika. Imamo akustično, električno, poluakustično, poluelektrično. Imamo milione ovih gitarskih pedala i pojačala. Sve to sad toliko otišlo daleko da u potrazi za tim dobrim ili idealnim zvukom puno toga se proizvelo od elektronike, od digitalnih naprava, pojačala, razna rješenja kod gitara. Ali svi ti oblici ponovo ostaju gitara i gitara ostaje najpopularniji. I sad, kad smo već kod gitare i kod mladih, rekli ste u jednom intervju pre godinu dana da vam je potrebna ta mlada energija i njihov entuzijazam i okruženi ste mladim ljudima i kada ste sa njima, da li ste tada autoritet, da li primećujete da oni malo strahuju od vas, nije sve jedno kada je pored vas Vlatko Stefanovski, ili pokušavate da budete na njihovom nivou pa da možda nešto i naučite od tih mladih? Ja u trenutku imam najmlađu ritam sekciju u regionu, da kažem. Imam za bubnjara svog sina, Jan Stefanovski, koji ima 21 godinu. Basista je Ivan Kukić, koji ima 24 godine, ali su oni zaista toliko kompetentni i toliko talentovani, da ja mogu samo da se radujem njihovom talentu. Nije moj manir da ja nešto autoritet glumim. Oni su dovoljno svesni svesni s kim sviraju i svesni su mog statusa i mog iskustva, ali ja ne insistiram na tome da sad čefujem ili da budem, šta da znam, neki direktor tog mog malog trija, nego pokušavam da
sa njima delim energiju, humor, da delimo to u restoranu, da delimo prostor u autu, da svi zajedno uživamo, zato što muzika je ipak plemenita jedna disciplina i veština. Tako da tu ne prolaze baš korporativni odnosi, kako da kažem. E, pomenili smo koncerte u Novom Sadu i na Paliću. Od 98. godine sarađujete i nastupate sa našim čuvenim gitaristom, vašim kolegom Miroslavom Tadićem. Pa kako je taj početak saradnje izgledao? Od ranije mi nastupamo zajedno. Mi smo se upoznali 95. da. Nakon toga smo brzo dogovorili. Imali smo jedan nastup na jednom koncertu koji je organizovao Mališa Draškoci. I to je bilo onako blitzkrieg. Upoznali smo se u hotelskoj sobi, smo malo probali i odmah nastupili isto, to isto veče. I onda je sledilo snimanje albuma Kruševo, koji je i dan danas onako referentna ploča za sve ove ljubitelje dobrog zvuka. Inače, posle te ploče, posle tog Kruševa, stvarno taj projekt je bio neverovatno popularan po celom svetu i mi smo sebi otvorili vrata za nastupe i na zapadu i na istoku. Stvarno smo proputovali, prosvirali. To je rodilo neke nove projekte, nastupe sa simfonijskim orkestrima i proširili smo saradnju i sa Teodosij Spasovim. Svirali smo neke stvarno, da kažem, epohalne koncerte, uključujući onaj koncert sa Londonskim simfonijskim orkestrom 2013. godine. I uvek se radujem kada on dođe iz Amerike, kada je tu u ovim krajevima našim i kad možemo da se ponovo da se sretnemo, da sviramo malo. I ovo će biti, ovo gledajte, imamo mi 4-5 koncerata, to je to. Mislim, on ima svoje neke datume, ja imam svoje datume u svojim projektima, ali svike, koncerti sa njim su uvek praznik muzike, stvarno praznik. I sad vi bukvalno nastupate na praznik, na Svetski dan muzike 21. juna. To nisam znao, vidiš, to je zanimljivo, to nisam znao, baš mi je drago što je tako. Gledat ćemo da opravdamo praznik. Da. I kako će izgledati taj praznik prvo u Novom Sadu, a dan kasnije pod otvorenim nebom na letnjoj sceni u Paliću? Ma da, i jedna i druga scena su fenomenalne. Svirao sam i u SNP u Novom Sadu, a boga mi i na Paliću. Tako da, tačno znam gde idem i radujem se dolasku i susretu sa Novosadskom i sa publikom tamo oko Subotice, Palić. Verujem da će biti super. Nećemo zaboraviti da kažemo da je vaša muzika stigla i do Vatikana, do poglavara Rimokatoličke crkve, Pape Franja, pa jel možete da nam kažete nešto više o tom događaju? Za mene je bilo veliko uzbuđenje, jer bila je naša delegacija, uključujući i našeg premijera Dimitar Kovačevski, išli su u audijenciju kod Pape i pritom su saznali nekako da je Papa veliki fan, da je veliki fan vinila i da sluša muziku i da ima veliku kolekciju ploča. I onda su me zamolili da odvijem jednu ploču i kad sam vidio fotografije, stvarno sam bio wow, veoma uzbuđen. Šta ste mu ponudili od ploča? Jeste rekli da se poneli? Otišao je moj dupli vinil, dupli album Greatest Hits, koji je nedavno objavljen u izdanju Croatia Records. To je objavljeno pre mesec dana. Mislim, pre mesec dana je stigao vinil, tako da je jedno parče otišlo kod Svetog Oca i to mi je baš posebno drago. Pa, Boga mi, to je zaista posebna stvar i bilo je posebno razgovarati sa vama ovog nedeljnog jutra. Mi pozivamo sve naše gledaoce 21. juna, Novi Sad, od 20 časova na Svetski dan muzike, dan kasnije je letnja scena Palić, 22. juna, 21 sat. Ja da čekam da vas vidimo i kod nas u studiju. Bio je ovo genijalni, legendarni Vlatko Stefanovski. Hvala, veliki pozdrav još jednom i vidimo se uskoro. Vidimo se uskoro. Vlatko Stefanovski govorio je za Pokreni se. Pa, Boga mi, lepio se će kada razgovaraš. Lepio se će kada razgovaraš.